Doktore Zdravkoviću, dobar dan, kalimera. Dobar dan, kalimera. Da, vi ste na moru. Koliko je stepeni ovde kod nas? Mi smo se juče kuvali, bilo je preko 30. Ovde je prijatno, temperature su do 30 stepeni, evo vidim za naredne dane do 32 maksimum. Ono što je dobro da uveče malo zahladi i prijatno, to je bar za Sitoniju važi, ne znam kako je u drugim delovima Grčke, ali Sitonija je šumovita i tako dalje, razuđena i klima je jako prijatna čak i kad su ovi vreli dani. Gde ste, u kom mestu? Toroni, to je vrh drugog prsta. Vrh drugog prsta. Da. Ajmo ovako, ajmo da mi ispričate od trenutka kad ste krenuli iz Pirota do Grčke, kako ste prošli. Kad ste Ono što krenuli, vaši saveti? našu sugrađane postoji razlika u odnosu na vreme pre korone, jer sada i ove iz Evropske unije, mi koji idemo preko Bugarske, proveravaju jednako kao i nas, znači proveravaju i Bugare i ostali iz Evropske unije, tako da dovoljno je da ima 30 automobila ispred vas i vi ćete čekati sat i po do dva na granici. Ako bude i stotina automobila, nećete proći za 5-6 sati. Znači, rade dva punkta na grčkoj, bugarsko-grčkoj granici i znači dve kolone mogu da idu. Znači, kad se dođe na red, na pult, ne čekaš više od 3 minuta, maksimum 4 minuta, ali svaki automobil po 3-4 minuta, pa možete sami da izračunate. Znači, to je problem. Ranije je bilo, znači, Bugari, Rumuni i ostali prolazili su na ličnu kartu, nisu se zadržavali par sekundi. A sada i njih proveravaju u stvari ove testove, da li imaju potvrdu o vakcinaciji, jednako kao i za nas. I traži se ovaj PLF obrazac. Ništa tu detaljno ne gledaju, znači na mobilnom pokažete PLF obrazac, uzmu ove testove, pogledaju i to je to. Znači, vi kad dođete na samu granicu, na red kada dođete, nema nikakvog zadržavanja, maltretiranja, ide to jako brzo, ali nažalost rade dva punkta, dve kolone, veliki broj automobila, puno Bugara ide za Grčku, mnogo više nego Srba, puno radi tamo. Tako da imam prijatelja ovde iz Novog Sada koji ide preko Makedonije, kaže zadržao se 15 minuta samo na tom graničnom prelazu. Sad ću da vas vratim, kako ste prešli našu granicu i ušli u Bugarsku, kad ste krenuli i kad ste krenuli? Da, ja sam bio je utorak prošli kada sam krenuo i krenuo sam jako rano. U 4 sata sam krenuo iz Pirota. I bilo je par automobila i na našoj i na bugarskoj granici i ja sam to brzo prešao. Već nigde se nisam zadržavao kroz Bugarsku, stigao sam rano na grčku granicu, ali boga mi bilo je, kažem, 25-30 automobila ispred mene i jedno za sat i po mi je trebalo da stignem do pasoške kontrole. Najveće su gužve u toku dana, tako da ljudi ili da idu rano, ili koji mogu da voze noću, da idu ono predvečer, tada nema gužvi, može da se prođe lako. Znači, u toku dana su najveće gužve, najveći broj ljudi tada putuje i to je, treba strpljenja onda da se pređe granica. Nažalost, oni da li nemaju tehničke mogućnosti ovo da otvore 4-5 punktova, da to ide brže, jedino je to rešenje. Drugog rešenja nema. Znači, čekaju ljudi po 5-6 sati. Od dana kad ste došli, da li je bilo neki kontrola, kako je na plaži? Nikakvih kontrola nigde, znači isto je kao kod nas, kad uđete u prodavnicu morate da stavite masku, to je to, na plaži nema, znači može da se vidi, prvo nisu toliko velike gužve, normalno niko ne nosi masku, svi se normalno ponašaju, kupaju i to je to, znači nema ni, stvarno nikakvih kontrola, jednostavno potpuno identično kao kod nas. I kod nas kad se ulazi u zatvoren prostor stavlja se maska, i to je to. Ima li nekih drugih razlika u odnosu na prošlu godinu u smislu cena, odnosa, ponašanja? Isto, neki kažu da je kao bagatelno, nije, iste su cene kao i ranijih godina, nikakvih razlika nema. Znači, cena soka, kafe u kafiću, girosa, 3 evra, ne znam, sve je to isto ko što je bilo i ranijih godina. Znači, imate restorane koji su
jeftiniji, pristupačniji za ljude, ima koji su iskuplji za istu ponudu, tako to je bilo, to je i sada, tako da ne. Negde je veće gužva, recimo prvi prst, evo sad za vikend koji su išli sa Kasandre, jedva su se izvukli, jer vikendom Solunjani uglavnom idu na Kasandru, to je prvi prst na Halkidikiju, i tu su velike gužve. I sada, znači, naši ipak mnogo više letuju u Pepohori, taj deo, nego ovde. Ovde ima, znači, više Srba nego prethodnih godina, ima ih. Znači, pre 4-5 godina skoro da nije bilo Srba u Toroniju, sada ih ima. Znači, ima Srba, ima Bugara, ima Rusa, ima puno Grka koji ovde letuju, imaju svoje ovde stanove, tako da je mesto ovde jako mirno, plaža je jako velika, klima je odlična, tako da je za odmor jako dobro. Recite mi, da li većina ide iz Beograda, iz unutrašnjosti, da li idu ovde preko Bugarske ili je sad otvorena i Makedonija? Na tamo idu preko Makedonije. I bolje im je za sada što idu preko Makedonije. Mislim, bolje. Evo, juče su došli prijatelji iz Novog Sada, u komšije, i što kaže, nismo. Za 15 minuta smo prošli granicu. Tako da, zato što tamo nema Bugara. Drugo, ovde je problem i kod nas, već Turci dosta je, tako da na našoj granici možete čekati. Ja nisam čekao, sticam okolnosti, sam ja rano išao, inače tu već neki koji su kasnije prošli kažu da su, Boga mi, isto čekali na našoj granici. Jeste se interesovali kako je u povratku? Ja sam, pošto sam jednom već bio ovde, pre mesec dana, u povratku na grčko-bugarskoj granici sam čekao 4,5 sata. Zašto? Znači, kolona bila velika, veliki broj Bugara se vraćao, iako je bio ponedeljak, znači nije bio vikend, ponedeljak, veliki broj se vraćao nazad, tako da je bilo, kažem vam, taj je problem. Zavisi koliko će ljudi da krene, u koje vreme ćete da naiđete i tako. To je, jednostavno, ne mogu oni brže na ta dva punkta da rade. Ne mogu oni jedno auto brže od 2-3 minuta, to je najkreći rok da pogledaju. Da pogledaju pasoše, pogledaju ove potvrde i to je to. Znači, ja vam kažem, dovoljno je 100 automobila, možda se desi 200 i 300 automobila da je ispred vas i onda stvarno čekati 7-8 sati. E, zaboravio sam da vas pitam. Bugari rade sad ovaj deo puta, kakva je situacija? Pa ništa, tih 10 kilometara, znate, ide se tu kod Dragomana i ovo, onom Kautramom i ovo, ali dobro, to se prođe za 15-ak minuta, ali radi se autoputno, tamo je sve već urađeno, znači, dobar deo već završen, ja mislim da će za par meseci sve završiti. Kroz Bugarsku? Kroz Bugarsku je autoput, osim ovog dela 20 km kroz Klisuru, ovu gde je iza Blagojev grada, i ovo što se ide, to rade tu, to je malo teža deonica Klisura, pa rade puno tunela, i tako da verovatno će za godinu dana, dve, nemam predstavu dokle se to stiglo, jer ne ide ovom trasom gde sada putujemo, nego ide nekom drugom trasom, kažem, prave se mnogo tunela, mnogo vijadukta, tako da, ali biće, radi se, znači mi očekujemo za godinu dve da bude potpuno autoput od Pirota do Neamudanje koji ide za Grčku, jer kroz Grčku su sve autoputevi, bar ta deonica kroz Bugarsku što se ide do Neamudanje. Posle toga koji idu za Kasandru, za Sitoniju, nema autoputa, ali tu već nije problem. Da li ima Piroćanaca tu negde oko vas? Jeste se sretali sa njima? Nema Piroćanaca, evo ima ovde pored mene iz Novog Sada, iz Pančeva, i tako, a Piroćanaca nema ovde, u Toroniju. Da, doktore Zdravkoviću, želim vam prijatan odmor, vama, vašoj porodici, srećan povratak nazad. Kad se vraćate? Hvala, Nešo, pa vraćamo se tu oko 1. jula. Pozdrav, svako dobro vam želim. I vašim slušalcima sve najbolje. Hvala lepo, prijatno.